Imaće te komplikovani i opasne zadatak. Radim se vlada. Sve je to ljudska ruka napravila. Ko nikome ne treba verovati. Šta hoćete? Da me uvedete u vaše društvo. Neka vam je srećan put. Uživajte u omiljenim domaćim filmovima. U novom dnevnom terminu. A, možda ovo može da se sredi. Naći će se neko i mene da osvijeti. Od ponedeljka do petka. Na prvom programu RTS-a.